Pa predstavno sam današnjom utakmicom, ekipa Žitišta je pokazala jednu veliku borbenost, zaista. Rezultat od 3:1 ne oslikava pravo stanje na terenu iz prostog razloga, jer se u drugom setu utakmice Žitište je ostalo bez jednog od glavnih igrača i mi smo to, nažalost je bila ta situacija da smo to morali da iskoristimo na najbolji mogući način. Posle prvog izgubljenog seta mi smo se veoma dobrim servisima, pre svega Aleksandra Petrovića, vratili u igru. Potom smo zaista odigrali fenomenalnu odbranu. Ja odavno nisam video u ovom rangu takmičenja ovako kvalitetnu odbranu i ovako požrtvovanje i sa jedne i sa druge strane i zaista sve pohvali jednom i drugom timu. Što se tiče nas, mi smo trenutno proplasirani na tabelu u prvoj vojvođanskoj ligi i verovatno kako stoje stvari tu ćemo i ostati do kraja prvenstva, gde imamo još 2 utakmice. Sledeća utakmica je u sredu protiv ekipe Krajišnika i potom nam dolazi posle uskršnjih praznika ekipa Proletera iz Renjanina, gde očekujemo 6 novih bodova i potom nas očekuje kvalifikacije. Šta zapravo predstavljaju kvalifikacije za ulazak u drugu ligu, zapravo 3. rang u odbojkaškom sportu. To znači da 4 proplasirane ekipe iz 4 grupe prve vojvođanske lige igraju razigravanje za ulazak u viši rang. Mi ćemo dati sve od sebe da uđemo u drugu ligu i da uspemo da organizujemo domaćinstvo ovde na našem terenu, što nije ni malo lako, svaki tim bi voleo da bude domaćin. Nadam se da ćemo do 24. aprila imati sve igračice na treninzima. Ovim putem zaista bih želeo da im čestitam na dosadašnjim igrama, ali bukvalno, u pravom smislu reči, da budemo realni, mi do sada apsolutno ništa nismo postigli, s obzirom da nas čeka najvažniji deo, a to su kvalifikacije za ulazak u viši rang. Tako da, ukoliko budu redovne devojke na treninzima i budu davale sve od sebe, kao i do sada na svakoj utakmici, ja sam siguran da ćemo izboriti plasman u drugu ligu i dogodine igrati jednu mnogo kvalitetniju ligu nego što je ova. Ovom prilikom zaista želim da se zahvalim svim navijačima, svim našim drugarima, drugaricama, sportistima koji su bili tokom sezone sa nama i odužit ćemo se na najbolji mogući način. Zaista jedan prelep vikend, počeo od petka gde su odbojkaši Borca ostvarili dobar rezultat, gde je bila jedna prelepa košarkaška utakmica između Tamiša i Vojvodine i gde su rukometašice u takozvanom derbiju praktično duvale ekipu iz Debeljača. Zaista mi smo na kraju pobedili ekipu Žitišta. Mislim da je jedan prelepi vikend u ovom gradu što se tiče sporta i zaista ovim putem svim sportistima upućujem čestitke i želim u nastavku dobre rezultate.